Ruska ambasada u Tirani reagovala je danas na izjavu albanskog premijera Edija Rame, koji je Sputnik V nazvao smešnom provokacijom, porukom da je namera bila da im se pomogne. Ambasada je saopštila da je ponudom vakcina reagovala na objavu na Twitteru direktora za komunikacije u Raminom kabinetu Andri Fuge i izjavu Rame koji je govorio o teškoćama pri nabavci vakcina, prenosi portal Exit. Kako je istaknuto, Rusija je spremna da pomogne svakoj zemlji zainteresovanoj za prihvat vakcine Sputnik V, uključujući i Albaniju. Žao nam je što se dobra volja Rusije javno izražena protumačila kao provokacija, zaključila je ambasada. Rama je tokom jučerašnje konferencije za novinare nazvao ponudu ruske ambasade smešnom provokacijom i istakao da je Albanija u pregovorima sa kompanijama Pfizer, Moderna i AstraZeneca.